I personali, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Ona epizoda je bila kratka, glupa, pa sam odlučio napraviti novu. Nisam rekao to, jer slučajno prekinuo video, mislio sam staviti pauzu. I ljudi, znate li što sam otkrio? Ne mogu se odvojiti. Naletio sam na ovega pigi, ja volim ga ubijati jer dobijem mesu. Pigi! Vratuj! Možda te ubijem. Ne! Jeće moje prelepo. Jeće moje. Stani, brzo da će da. Domakli se! Moj krev da se jebli, da bi krev da se jebli. Krev da bi se jebli, krev daj. Uzet će mu ovo. Četovi, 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 bibi. Šta će mi četovi? Mi tražimo sad onaj kobajan, onu džunglu ili ti. Ja bi na onu lokaciju, zato jer su to planine. To pustinja ili plaža? Imam samo pijet. Ko, brzo budem pijet. Skoj. Sada li tu upar? Dok se to kako idemo, samo da vam poču. Ljudi, gotovo je. I sad ono što sam mislila je... Znači nam... I ono što vi sad mislite, što će se to imati? Epa, barate se. Ne treba. Epa, barate. Treba. Moram se staviti. Bye, come on, you look at me, bye, dude. Ali
Aj. Já vamos ver que lá tô achando. Юзер со стали с геймо до этого. Просто что важно. Param. Что это? А мы можем убить. Эндер. Видимо, сыграл. Yeah.
Ljudi, oprostite što sam igrao game od 1. Špili tam. Lomio si me. Ko se za njih smije? Najslađe se smije. Padi! Problem što nemam ove torče. I bok svima ljudi, ako želite vidjeti još ovih epizoda, slobodno ostavite like, pretplatite za još, a mi se vidimo u sljedećima, bog, oprostite.